I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas pričamo, naravno kao i svake nedelje, o Bitcoinu i drugim kriptovalutama, tako da ostavite like i krećemo. Pre nego što krenemo, da se zahvalimo menjačnici ecr.rs da možete kupiti Bitcoin i druge kriptovalute. Ponovo, idete na Litecoin, bit će najjeftinije, tako da linkovi dole. E, danas dobrodošli na 60k svi, tako da čestitam svima. Znam da onako možda je bilo malo dosadno, ali tad kad je malo dosadno, to je najbolje vreme. Uzet ćemo ovde, samo da prikažemo par stvari. Uzet ćemo recimo 4-hour chart, nije loš. Čisto neke stvari, ignorišite moje crteže, ali ako se vratimo u neko pređašnje vreme, recimo ovde smo bili na 13, ovde smo bili na 11, ipak ćemo mi na one day chart, lakše se vidi. Jednostavno, pošto mnogi su pričali o tome da je ovo top, da je vrh, da je tako to, jednostavno vrhovi ne izgledaju tako. Vrh se desi sa pre toga nekom ogromnom eksplozijom, nenormalnom, kao što ste videli ovde. Ovo je onaj vrh 2017. Dakle, bukvalno, znači vidite da ovde cena se nije zadržavala ovde gore. Bukvalno je dodirnula i imali smo katastrofu posle toga, pogotovo ovaj ovde candle. Dakle, nikada se više nismo vratili i ono što je najbitnije, nikada nismo stagnirali na vrhu. Dakle, situacija ovde, kako ovo lepo izgleda, ovde imate, suštinski, ovo je jednodnevni chart, dakle, vi sad imate bukvalno skoro double tap, što je vrlo, vrlo dobro, jer obično se, ako nešto se dodirne dva puta, probije treći put, može čak bude i drugi put, ali vidite koliko vi sad ovde imate dugu stagnaciju oko ove cene, znači sve ovo manje više je neki vrlo, vrlo sličan nivo, ali evo samo da računamo ovo ovde, znači to je, koji je ovo, da, znači ovo od 6. marta i sad je 10. april, znači mi praktično preko mesec dana talasamo oko ove cene, ovamo je ovo bukvalno se završilo isti dan, sutra dan je palo, preko sutra još i tu je bio kraj. Znači jednostavno top ne izgleda ovako, ovako ovo što mi sad imamo, tako izgleda akumulacija, a ne top, tako da ne znam što toliko priče neki ljudi, ali dobro, neka prodaju, ako ih je strah. Tako da, otprilike, to je to što tiče čarta, ima to još nekih stvari, ali za sada sve deluje ok. Naravno, opet, uzmite obzir da je vikend, vikendom obično ima malo više manipulacija, tako da nemojte previše da se zalićete nigde još. Ali ajde da vidimo šta se dešava od vesti, pa ćemo pričati i o altcoinima. Dakle, ono što je juče bila vest, bukvalno vest za savršeni long, a bit će sledeće nedelje klip za longovanje i shortovanje, još jednom da pređemo lekcije. Bitcoin exchanges, dakle, menjačnice su videli veliki inflow, odnosno veliko deponovanje stablecoina. I to ogromne, ogromne brojke su u pitanju. Možete vidjeti ovde Glassnode podatke. Dakle, da vidimo koliko je leglo. Ogromne brojke. Ovo je skoro 500 miliona. I zamislite, dan posle Bitcoin skače, gle čuda, tako da to je jedan od glavnih razloga po meni. E sada, da li je fake pumpa, opet ne verujem ni previše u to, institucije žele da ulože, neki drugi isto žele da ulože, tako da ima tu svačega, ali sigurno ima naravno tu malo manipulacije, kao i uvek, ali dosta, dosta štampanja tetera je bilo, tako da vidite ovde da još 2 milijarde tetera je dodato, drugi stablecoin i takođe, tako da ovde isto možemo da vidimo stablecoin ratio, price, dakle, povećava se i jedno i drugo. Još jedna zanimljiva statistika, ovde je inače resurs Bloomberg, odnosno izvor, imamo Bitcoin fund flows u četvrtoj epohi, dakle, broj, da kažemo, miliona u odnosu na BTC i zlato. Dakle, vidite pad zlata i vidite rast Bitcoina. Pazite, ovo nikada se nije desilo ovoliko blizu da idu ove dve linije, naravno od kada se meri, tako da jako, jako interesantna statistika. Još jedna jako interesantna statistika, Glassnode takođe daje ove podatke,
a to je da long term holder net position change. Šta to znači? To znači da oni koji duže drže Bitcoin, šta se dešava sa njima? Ovdje možemo da vidimo masovni sell-off, odnosno da se njihova pozicija smanjuje, to jest da su prodavali tokom ovog skoka. I sada prvi put vidimo da ne prodaju, nego da skupljaju još. Tako da, još jedan pozitivan indikator. Inače, što tiče tako tih priča indikatora, ja bukvalno mogu da vam snimim sad dva klipa koja će biti oba potpuno tačna, sa dve potpuno različite konotacije. U smislu, jedan bearish, jedan bullish. Imate neke youtubere koji su onako fejkovali neke stvari, snime dva klipa, jedan u kome Bitcoin skoči, drugi u kome on pada i onda kao ispadne da su u pravu. Ali, bukvalno smo dokazali koliko nema uvijek baš logike u kripto tržištu, pogotovo kod nekih sitnih coina, pomenut ću to isto i u ovom videu. Dakle, imamo dosta pozitivnih indikatora ovdje. Šta je negativno? Pa negativno je ovaj mali volume možda u proteklih par dana, ali opet ne mora ništa da znači. E sada, imali smo veliki skok Ripple, SEC je odustao od nekih delova tužbe, što je dobro, što je i ono što smo pričali. Znači, ako dobro prođe Ripple preko SEC-a, eksplodirat će, ako prođe loše, neće. I vrlo jednostavno, sad vi bukvalno igrate ono poker, igrate se bukvalno kazina na to kakva će biti odluka i šta će se desiti u suđenju. Svakako, SEC likely to approve ove opet neko predviđanje da će proći ETF u naredne 1 do 2 godine. Šta treba da se desi? Pa oni verovatno žele da odrade dosta rigorozniju kontrolu svega. Verovatno, ja se nadam da ne, ali me ne bi čudilo. Voleta, ono da mora da prijave Amerikanci svoje novčanike itd. itd. Što baš, eto, nije sjajno. Također, verovatno će raditi detaljno istrage menjačnica, da sve mora da prolaze KYC i slično, što manje više sve sad i rade. Tu je u problemu Binance, pošto cela ta klika oko Binance-a je uvek bila u vrlo, vrlo sivoj zoni, tako da to može da bude loše po kripto, ta Binance situacija. Ne mora da znači još, ali nije sjajno kada počnu da pipkaju i da radi istraživanja oko nečega što je trenutno toliko, toliko bitno. A zašto je toliko bitno? Evo, otvorit ću vam sad ovde i dodemo na Binance, na exchanges. Dakle, samo da vidite volume Binance. Znači, pazite volume na Binance. Znači, suludo, apsolutno. Najjača menjačnica trenutno ubedljivo. Tako da postoje određene opasnosti oko toga, ali da ne mračimo. Ali kažem vam, bukvalno bi mogo da napravim obrnut video koji je vrlo negativan. E sada, NFT gaming, vidjeli ste, Waves platforma je skočila, Engine Coin skače, dakle sve te gaming stvari skaču, jer polako kreće to prihvatanje kripta, polako sustiže cela ta regulativa situaciju, i ono, realna primjena stiže, a kad stigne realna primjena, sve to skače. I jedna od ovih platformi će biti ogromna. Koja će biti, to ćemo još naravno vidjeti, ali jednostavno kada sve stigne na svoje, kada legne, kad počne stvarno da se koristi, normalno je da dolazimo do ovoga. E sad, ovi su najjači. Znači, još jedna banka, još jedna smešna stvar, znači HSBC banka, koja je inače do sada kažnjavana više puta, tako što je pomagala kartelima da peru novac, konkretno Sinaloa kartelu, koja je gledao narkose, zna priče, tako da, bukvalno takva banka se sada pravi pametna i blokira tradovanje, recimo, ovog konkretno MicroStrategy-a od Michael Saylora, zato što ima veze s Bitcoinom, jer je Bitcoin rizičan. Znači, vi ste prali pare kriminalcima koji bukvalno ne samo što trguju drogom, nego ubijaju ljude i sve ostalo što ide u to, jer ti karteli su haos. I to vam nije bilo rizično, a vam je Bitcoin rizičan. Znači, evo, pišite danas, rekao sam, HSBC će promeniti mišljenje. Znači, evo, kažite danas, 10.4. Balkan Tech rekao, HSBC promenit će mišljenje i
Vidjet ćete da će, kao i svi ostali, promeniti svoje mišljenje. Neko ih je verovatno pritiso, ali vrlo brzo će taj neko da uđe u BTC pa će da promeni mišljenje. Tako da, kao i uvek sa bankama, prvo se plaše, pa posle prihvataju. Tako da, eto. Sora, naša draga Sora, eksplodira. Imate nekoliko članaka kako bi trebalo cena Sora da se razvija. Možda nešto slično kao Maker. Ako pogledamo Maker, Maker ima skoro max supply 1.000.000, on košta 2.300, Sora 330.000, tako da me ne bi čudilo Sora 2.000-3.500 uopšte. Sora nećemo prodavati, pozdrav za našeg Palog brata koji je prodao svoju Soru, naravno uvek će imati pozdrav ovde kod nas. E sada, Swissborg bio je zanimljiv za trade, iskreno, pao je ispod dolara, pa je skočio opet na dolar 20 i sada evo opet pada. Možda opet možda bude zanimljiv za trade. Imali su ove nedelje, delili su dosta Swissborg tokena, ono kad skinete aplikaciju, ne znam da li je aktivno, ako jeste probajte, skinete aplikaciju, ubacite 50 evra i dobijete duplo u odnosu na ono što biste dobili inače. I fore što sad dele Swissborg tokene, pa eto možda dosta ljudi koje je sad izdobijalo, to je prodalo i onda napravili su sell pressure, što onako u trenutku kad se cena bori možda nije najbolji način za promociju, ali dobro. Svakako očekujemo vrlo brzo staking, imali su ovaj conference call gde najavljaju da su institucije zainteresovane, da će praviti proizvode za institucije, pogotovo što su oni totalno legit u Švajcarskoj i sve ostalo, tako da opet sam i dalje bullish bez obzira na ovo smaranje oko cene. Unilayer, bolna tačka, ja ne znam u kom live-u je to spominjeno, ali sećam se da je bio 13 centi i evo ga, znači na $1.83, Čiku ga juče spominjao, jeste da je bilo u sponzorisanom delu, ali nema veze, opet nije veliki supply, zanimljivo je šta rade, tako da, da možda skači dalje, mislim da može. Tako da nebitno, čupat ću kosu kasnije. Basic Attention Token, da, BAT je vrlo zanimljiv, izbacili su vesti koje deluju stvarno fino. Sad ćemo da otvorimo ovaj roadmap. Dakle, imaju novi roadmap gde će bukvalno imati menjačnicu kod sebe, sve i svašta, znači ovo je bukvalno neki novi interfejs gde ćete moći da swapujete, da imate ono sve. Ovo je sad mockup sve, gde ćete imati NFT-ove, što je fenomenalno, jer oni imaju milione i milione korisnika, evo, ja sam korisnik, i bukvalno, ako ovo lepo integrišu, stvarno BAT može da eksplodira, već je eksplodirao, tako da lepe stvari za BAT deluju u narednom periodu, pogotovo što ono ima još prostora za market cap, jeste ono, ono visoko, ali može da dođe u top 20, ja mislim, bez problema, sa svim ovim update-ovima, jeste veliki supply, ali ako raste ceo market cap, može da raste i cena. Zero swap, perfekcija dešavanja, dakle imali smo bukvalno skok na preko $3, i fore što su se završili ovi IDO projekti koji su trenutno dostupni, i ljudi odmah ne znam zašto prodaju, jer ono imaš i staking koji ti zarađuje i on će, kad izađe neki novi IDO, on će opet da skoči, plus treba da izađe menjačnica, tako da ne znam, ja trenutno samo kupujem, tako da opušteno. PVX, naš brat PVX, vraća se iz mrtvih, danas do 2.40 išao, opet kažem, kad je nešto dosadno, znači da se dešava akumulacija i posle toga obično sledi skok, tako da isto PVX, smor i evo ga sad, tako da klasika. Istu situaciju, to je vrlo slično, imamo sa SafePalom, oko $3 se trenutno drži, padao je, skakao i tako dalje, ali opet mislim da ovo vreme akumulacije, još ni glavni proizvod nije izbačen, tako da ne znam, opušteno, znači uopšte me ne brine nikakva stagnacija, čak i pozitivna, jer vi sad bukvalno buildujete support na između 2.8 i 3, što je super, jer smo ga spominjali na 1.8, to je dolar više, tako da nije loše. Polako, ali sigurno veram da SafePal može u top 100, tako da, eto, vidjet ćemo da li će se to desiti. Tako da, drugari, manje više tome to što tiče ovog klipa. Ako ste zadovoljni, ostavite like, obavezno pogledajte, ako niste MetaMask wallet tutorial, ako vam nešto nije jasno iz tog klipa, odite na taj klip, komentarišite, pišite slobodno,
Ako sam propustio, ako nešto nisam lepo rekao, slobodno pišite, neću da se ljutim, cilj je da napravimo klip da bude koristan svima, tako da pišite tamo. I eto, to vam je to. Skinite Swissborg slobodno, skinite, imate, da, dole, i naravno za ovaj Celsius, koji je i takođe eksplodirao ovih dana, ovaj, tako da možete i za njega da skinete. Mislim da je za $400 $40 bonus, plus još neki bonus, tako da vam ispade nekih $70 za dž, što je fenomenalno. Ubacite Litecoin, jeftina transakcija i ono, džabe pare. Tako da, ono, možete praviti opet neke bitovan klip sa tim stvarima, gde možete da uzimate džabe pare, napravim Jani naloge i ja da uzmem džabe pare i dobijete vi klip. Tako da, eto, drugari, nadam se da se dopalo, ako jeste, ostavite like i vidimo se sutra u live-u.